Uroša, dobar dan. Dobar dan. Boga mi učestalo, skoro smo se vidjeli, pre nekih mjesec dana. Pa da, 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 kako je ranije bilo, sad je odlično. Da, dobro, ti si došao da se malo oporaviš, nisi putao u Laško zbog temperature. Da, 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 imao sam, pa još uvek imam te neke zdravstvene probleme, malo u neko vreme koje nije baš dobro za neki nastavak sezone, ali šta je tu je, mislim, mora da se borim sa time, da se soči sa time i da se što pre oporavim, sad mi je već bolje. Nadam se da ću možda već i danas, ako ne danas, sutra, sigurno da krenem sa treninzima i da se spremam za prvenstvo države, koje je uskoro za desetak dana, tako da... Marko je dobar bio, uspeo je da te zameni. Odličan, odličan, to je jak turnir, imao je dobre protivnike, super se snašao, mislim, fali mu dosta tih mečeva da bi mogao da ima neki kontinuitet, ali očigledno pokazuje da ima kvalitet za svetske domete. Šta ti sledi dalje? Pa... Podrazumevam da će se zdravlje služiti, pa onda sve. Prvenstvo države, mislim, evo sad je ovo malo neki, da kažem, peh koji nismo očekivali, niti ono, nismo mogli da tempiramo formu zbog ovoga, ali, bože moj, mislim, to se svima dešava. Tako da, prvenstvo države, to je neki špic, tu ću da vidim da iskalkulišem maksimalno i da budem najspremniji što je moguće u tom trenutku. Što se tiče međunarodnih takmičenja, premijer lige? Pa da, vidjet ćemo. To treba se napraviti plan i sa reprezentacijom i sa klubom da se posjeti što veći broj premijer liga. Jer ta jedna... šta je nadalje od tih liga? Rotterdam, ali to je sledeći vikend, tako da verujem da ću to propustim. Dubaj, ovo, kako se zove, Salzburg, i bit će tu još par turnira koji nisu premijer lige do Evropskog prvenstva koji je 5. maja. Tako da je sad kalendar ono potpunjen maksimalno. Mislim, već je treba da bude, ali igrom slučaja. Da. Imao si Balkansko, učestvuješ na evropskim, svetskim, ova premijer liga, to je nešto, ja sam objašnjavao, kao recimo Liga šampiona u fudbalu ili ova Evroliga u košarci. Apsolutno, tako da. To je taj nivo. Pa to su, tu su najbolji borci na svetu. Je ovako interesantna stvar što je otvorenog tipa. Znači, može da dođe svako ko dobije dozvolu reprezentacije. Znači, na tom prvenstvima mogu dođu, to je s prvenstvima, na tim premijer ligama mogu dođu 5 Japanaca, 5 Iranaca, tako da neka dobije dimenziju čak svetskog prvenstva. Čak još jače od svetskog prvenstva, jer tamo da, može ko dobije, da tako kažem, vizu, a ovde ima još nekih.